Tokom ovog vikenda u našoj opštini je održan kratak kurs moto nautike. Sportski savez opštine Šid zajedno sa Moto Jet klubom organizovao je obuku za decu od 7 do 18 godina u vožnji skutera. U petak i subotu časovi su održani u Višnjićevu, a juče na Sockom jezeru. U pitanju je manifestacija koja se zove MotoJet H2 Adrenalin, po klubu MotoJet H2, svi znamo vodra, adrenalin, nešto uzbudljivo. Škola je pre 7 godina osmišljena i ulazi u svoju 7. sezonu, inače ovo je ove godine 6. manifestacija. Cilj je da širom Srbije, naravno i Vojvodine, upoznamo decu sa motonautikom. Motonautika može biti i razonoda, može biti i sport, vrebaju u razonodi razne opasnosti, kako i u vožnji čamaca, tako i u skutera. Nekako su skuteri najprimljiviji za klinca da ih na moru iznajme, pozajme od drugara, naravno i da probaju nešto novo i tu želimo da im kažemo da treba biti vešto u vožnji, da postoje zamke koje mogu biti kobne kako po njih, tako i po druge ostale u saobraćaju, jer voda je jako voda i to je vodni, to je saobraćaj isto kao što imamo saobraćaj što kaže na drumu. Tako da želimo da ih upoznamo, pre svega da moraju imati položeno za skuter, skuter mora biti registrovan, pravilima vožnje, bezbednostnom opremom i konačno da vidimo neke nove talente i nadamo se da će se neko od njih, što kaže, zaljubiti u motonautiku kao granu sporta. Znači, ovo je neko, ajde da kažem, obdanište, e sad već sve ostalo i, ajde da kažem, rekreacija ili razonoda, ali ukoliko neko se zaljubi ovo, može da počne da se takmiče, tako da kupi skuter ili čamac, počne da ga priprema, da vozi ili naš šampionat ili neka strana, tako da ukratko je to, ajde da kažem, neki cilj manifestacije. Škola je bila besplatna i kroz teorijsku i praktičnu obuku prošlo je oko 180 dece iz naše opštine. Prvo sam se vozio na ovakvom nekom skuteru i mogu vam reći da mi se dosta svidjela. Da je zanimljiv sport, aj tako da ga nazovem, i da bi se opet da ga ponovio. Pa prelep, osjećaj je prelep, moj je jako puno adrenalina i prelepo je jednostavno. Iskreno lepo je osjećaj. Zanimljivo je. I nekako, ne znam, lepo stvarno osjećaj. Pored toga što su deca naučila odakle im sve vrebaju zamke na vodi, bila su u prilici da zavole sportove na vodi, samu reku i prirodu oko nje. Cilj je bio i da se na ovaj veoma zanimljiv način, kroz savladavanje ove sportske veštine na vodi, odvoje malo od igrica i mobilnih telefona.